Gost jutarnjeg programa Radio Majdanpek, gost naše kuće Radio Televizije Majdanpek je naš stari prijatelj i saradnik Gradimir Bogdanović, inače predsjednik udruženja za Majdanpek. Gradimire, dobro nam došli. Dobro vas našao i svim slušalcima i gledalcima Radio Televizije Majdanpek. Dobar dan, dobro jutro i mnogo bolje u narednom periodu. Jeste, tako bi trebalo da bude. Evo, kraj godine je tu vrlo blizu. Nekako imamo naviku da sa našim saradnicima s kojima tokom čitave godine sarađujemo malo prelistamo godinu koja će još malo pa da bude iza nas. Inače, udruženje za Majdanpek znamo da postoji odavno, ali da je 1998. godine u stvari registrovano i po papirima, kako bi to rekli, postoji od 1998. ali po fotografijama i po onome što krasi rad udruženja vidi se da je to bilo mnogo, mnogo pre. Pa bismo vas zamolili ovako da malo i za nas i za naše slušalce i gledalce ovako kažemo malo šta je to za vas i za vaš rad tokom ove godine bilo bitno, šta je obeležilo 2014. godinu za udruženje? Vrlo teško pitanje ili vrlo komplikovano pitanje. Ova godina je jedna od najtežih u radu samog udruženja za Majdanpek, pošto smo mi ideo, oni koji dele suživot sa građanima Majdanpeka, ovde živimo, ovde radimo. Ove godine izuzetno bila teška i za sve građane Majdanpeka. Za što se tiče udruženja za Majdanpek, mi imamo program rada za svaku godinu i onda se trudimo da taj program ispunimo prema statutu i programskim ciljevima koje udruženje svake godine usvaja i to realizuje u toku godine. Interesantno za ovu godinu je da su naši programi realizovali skoro u potpunosti. Međutim, mi smo uglavnom bili zadovoljni. Prvi put da ove godine udruženje za Majdanpek nije zadovoljno onime što smo uradili i uopšte od realizacije programa, uopšte samog suživota i života u Majdanpeku. Šta to znači? Znači da se nas ove godine zadesila od izbora, poplava, nevremena koje je zadesilo samu opštinu, jedna strahovita dezorijentisanost u samom gradu Majdanpeka, Majdanpek, i svemu tome je doprinalo i to što je informativna kuća Radio Televizija Majdanpek u još goroj situaciji. To mi iz udruženja vrlo dobro znamo, stanovnici Majdanpeka verovatno ne znaju svi i ja mogu da vam ispričam da smo u ovoj godini ispunili jedno od osnovnih aktivnosti, to je formiranje zavičajnog arhiva koji radimo svake godine, da je ove godine prebačeno na eksternim diskovima 100.000 fotografija i datoteka, da imamo sigurno još oko 400.000 nešto, to je materijal o kojima pričam, što zapravo predstavlja arhivsku bazu Udruženja za Majdanpek. Osim toga, Udruženje za Majdanpek od žena slikara do male šole slikanja, do 6. avgusta, Dana rudara, pa sve do ovih dana kada se sprema i kraj godine, kada se sprema poslednja od tih manifestacija vezana za aktivnost udruženja, a to je ovaj novogodišnji sajam i da mi obavezno svake godine učestvujemo. Sve su to programi u kojima Udruženje za Majdanpek učestvuje. Međutim, nismo zadovoljni zbog ove promene. Od promena vlasti do, mi smo imamo jedan kontinuitet i svake godine napravimo nešto da bude bolje, lepše i tako dalje. Nismo izgubili kontinuitet i dalje idu i žene slikali i dalje. Izgubili smo malo na maloj školi slikanja, na komuniciranju između samih struktura vlasti u opštini Majdanpek. I jedna poslednje što se dogodilo je ovo zapravo nevreme koje je zadesilo i ovaj mrak koji je
ovaj Majdanpek ugasio na izvestan način i to zapravo predstavlja opomenu i ovima u opštini Majdanpek koji su sada na vlasti. Znači, Udruženje za Majdanpek analizira takve stvari. To nije privilegija onih koji su na vlasti i koji misle da samo oni znaju i da samo oni znaju šta kaže Beograd, a da građani obični ne mora to da znaju. Od tuda važnost i medijske kuće koja se zove Radio Televizija Majdanpek. Neka se one zove kakve hoće, ali su ova prilika i ovo nevreme i ovo sve što je zadesilo Majdanpek zapravo potvrda, i oni to vrlo dobro znaju i u opštini, da bez jasnog informisanja, bez znanja stanovništva šta se događa u našem gradu, ova opština onda je totalno dezorijentisana. I to je suština, to je nešto. I naravno da će da reše to. Ne sumnjam u to. Iako znam da je jako teško i znam, Udruženje za Majdanpek prati te stvari i znamo da su radnici Radio Televizije Majdanpek na birovu rada, što većina stanovništva opštine Majdanpek nema pojma. I zašto? I stalno krive medije i Radio Televiziju Majdanpek. A osnovna krivica nije na Radio Televiziji Majdanpek, koja ima toliko radnika da je smešno. To je obaveza opštine Majdanpek. Ne zato što ja to hoću, nego će da imaju problema sa kojima moraju da računaju. A ne samo da kažu, znate, ja znam i ja sam zadužen za to, šta vas stanovnike briga za takve stvari koje se događaju. Ja sam zadužen za informacije. Ako je suština da stanovnici idu u opštinu Majdanpek i pitaju da li ima prevoza od Boljetina do Majdanpek, ako je suština da znamo u kojoj ulici ima vode ili nema, ima grejanje ili nema, ili je suština da znam koja ulica u Beogradu prohodna, koja nije, i gde ima voda u Beogradu. E, stanovnici Majdanpeka vrlo dobro znaju to. Udruženje za Majdanpek vrlo dobro zna. Opština je znala i nadam se da ovo sadašnje rukovodstvo opštine podhitno će da reši problem koji se zove informisanje građana grada Majdanpeka i opštine Majdanpek. To bi bila poruka i nekako onaj deo sa čime Udruženje za Majdanpek nije zadovoljno nikako. To je ono što će da se reši do kraja ove godine, na ovaj ili onaj način. To je obaveza i odgovornost Skupštine opštine Majdanpek i oni koji vode Skupštinu opštine Majdanpek. I ne sumnjam da rukovodstvo opštine ne zna ovo o čemu pričam. I ne sumnjam da nemaju volju. Suština je da samo ispoštuju pravilu, proceduru i da ispoštuju želju i interes građana Majdanpeka, jer smo bez informisanja totalno dezorijentisani. Igramo se gluvih telefona. Evo, to bi bilo poruka ispred Udruženja za Majdanpek i nešto što sam želeo da svi građani Majdanpeka znaju. A oni što su i rukovode opštinom Majdanpek, morat će da se suoče sami sa sobom, a nisam siguran da neće da se suoče i sa građanima Majdanpeka. To bi bila poruka ispred Udruženja za Majdanpek. Pravako, grada, ovde smo, što kažu, da malo čujemo o vašem radu. Hvala vam lepo što ste i naš problem, koji je stvarno veliki, ali koji mi, radnici Radio Televizije Majdanpek, ne možemo da rešimo sada više sami. Hvala vam na ovim, da kažem, i lepim i jakim rečima. Mi se nadamo stvarno i zato smo i tu. Spomenuli ste da smo na tržištu, tačno je. Da, faktički ispadamo volonteri u sopstvenoj firmi, da. I to je tačno. I ali eto, stvarno se nadamo, jer da se ne nadamo ne bi bili ovde. Mnogi ljudi verovatno ne znaju da zašto smo mi ovde, a na tržištu smo. Možda misle da, eto, bilo je raznih stečaja, da. Pa su ljudi bili, ali firma je ostajala. Što se nas konkretno tiče, da odemo, da ugasimo program, 15 dana neemitovanja programa bi bilo gubljenje, znači, dozvole. Znači, mi smo zato tu, zato što prvo se nadamo da će Radio Televizija Majdanpek da opstane, a odmah pored toga što se nadamo, čuvamo tu dozvolu i naravno čuvamo te oči i uši grada Majdanpeka, to jest opštine Majdanpeka.
Naravno, ja ću da podsjetim da je Udruženje za Majdanpek nije samo sada saradnik radio televizije Majdanpek. Mi smo oni koji su davali podršku i napisali dopise i agenciji za privatizaciju o interesu građana Majdanpek da ovakva kuća postoji, da se iznađe mogućnost da ovakva kuća opstane zarad informisanosti građana Majdanpeka. Isto takve dopise su dobili i prethodna vlast, a i ova, da je interes i Udruženja za Majdanpek i građana Majdanpeka da postoji kuća koja će da informiše građane. I naravno da postoji i u vladi Srbije ideja razmišljena na temu uvođenja nečega. Ova krizna situacija je dovela do toga da mora da razmišlja o dovođenju jednog oblika informisanja, nešto nalikno ono kada je postojala civilna zaštita. Ne može da opstane bez informisanja. To nije nešto što ja hoću kao predsjednik udruženja zarad nečega. Da bi nama u udruženju ne treba reklama. Udruženje za Majdanpek nije neko ili nešto koje je na tržištu gde se reklamiramo zarad bilo čega. Mi smo tu oni koji čuvaju tradiciju grada i beleže to, i tu smo i delimo dobro i zlo u ovom gradu. Zapravo identifikovali smo se sa istorijom i životom u ovome gradu. To smo mi. Da, a vaše aktivnosti i naše aktivnosti su, pa mogla bih da kažem, iste. Znači, zarad opštine, zarad informisanja, jer vaša fotografija i vaš album iz ne znam kog perioda se sada lista, znamo i te izložbe za 6. avgust, znači koliko ljudi dolazi, pa ove tako isto i mi, znači sa našim snimkom, da li to bi audio ili video snimak, ostavljamo nekim generacijama posle nas jedan lep zapis koji će kad tad neko da pogleda i da kaže, evo, to je bio naš Majdanpek. Naravno, i to je još jedna aktivnost i potreba postojanja radio televizije Majdanpek, ali za opstanak i za svakodnevni život bez informisanja, pa onda mi ne pripadamo civilizovanom društvu. Ako još jedan put ću da podsetim da nas u gradu i obično stanovnik ne zanima koja ulica u Beogradu je neprohodna. Nas zanima da li može da stignemo do susednog sela u našoj opštini, da li deca iz tih mesta mogu da dođu do Majdanpeka, da li imamo vodu ili grejanje. Ili da o ovim stvarima idemo i tražimo u nekoj od kancelarija opštine neko ko je zadužen da nam da informaciju koji je autobus dostupan, a koji nije. Da li ima... Mislim, to su stvari koje su smešne. Grado, šta da vam kažem još jednom. Prvo, hvala Udruženju za Majdanpek što tako lepo sarađuje sa nama već dugo, dugo godina, i što jednostavno pravite jedan album opštine Majdanpek koji je svake godine sve više i više lista. Nadam se da ćemo i sledeće godine u ovo neko vreme isto da sedimo i da pričamo o 2015. godini koja odlazi, jer stvarno se nadamo. Nadamo se da ćemo da istrajemo naše, da radimo i da jednostavno čekamo da se pojave ljudi dobre volje, jer kad ima volje, kako bi rekla moja koleginica Duška, ima i nade. I uvek ima nade ako ima volje i želje. Tako je. Ja bih da pozdravim sve slušalci i gledalce radio televizije Majdanpek. Godina je pri kraju. Da svima poželim sreću. Zašto baš sad? Pa nisam siguran šta će ovi iz opštine da urade. Možda televiziju Majdanpek ugasi. Šta vi mislite? Ja vas ovom prilikom pozdravljam i želim sve najbolje u 2015. i vidimo se na radio televiziji Majdanpek 2016. Toliko iz Udruženja za Majdanpek. Hvala lepo. Ovo je bio Gradimir Bogdanović, predsjednik Udruženja za Majdanpek.